Poštovani Aranđelovčani, poštovani Ranilci, i dalje smo u ovom selu u želji da vam pokažemo sve ono što je dobro i što nije. Ovo je potez livade, zašto vam pokazujemo ovaj dobro asfaltirani, pre toga verovatno pripremljeni put. I vidjet ćete da svaka sijalica na banderi radi, dakle rasveta je urađena onako kako treba. Ovaj put naselja Livade vodi do nelegitimnog predsednika mesne zajednice Ranilović. Čuli ste šta kažu o njegovom ophođenju i ponašanju prema svojim meštanima, prema svojim susedima. I prosto želimo da vam pokažemo da je ovde sve asfaltirano, da je ovde sve sređeno, nasuprot drugih ulica, zaseoka koji nisu urađeni uopšte. Evo ovde sa strane možete i videti, dakle ovde je u toku verovatno i zamena nekakvih bandera, doterane su nove betonske. Ovo je još uvek naselje Livade, ovo su nove bandere na koje još nije postavljena rasveta, ali eto, vodi nas ovaj lepi asfaltirani put. Pogledajte kako je to lepo urađeno, kako je lepo biti predsednik mesne zajednice Ranilović. E sad, ono što smo još zatekli kad smo došli u Ranilović jeste dve radne mašine, kombinirke. Pogledajte vi, na svakoj novoj betonskoj banderi stoji sijalica. E, kad bi tako radili svuda, gde bi nam bio kraj? Osim što su, ja mislim da bi ti treba druga brzina. Osim što su bandere nove, stavljene su sijalice. Pogledajte kako je to lepo. Pogledajte taj put, pogledajte taj asfalt, pa to je predivno. Ja očekujem da na kraju ovog puta vidim i asfaltirano dvorište. Greota je ne asfaltirati čovek u dvorište kad je ovoliko asfalta otišlo samo na put do njegove kuće. Dobro, nećemo da snimamo njegovu kuću, idemo dalje, samo da vidimo da li je, da, pa da, put do kuće, lepo unutara nasuto, možda se i tu nešto asfaltira. Dakle, bilo je ovo naselje Livade u Raniloviću, do kuće predsednika mesne zajednice. Hvala za uključenje.